Voćari iz Zapadne Srbije najavili su odlazak u Beograd i protest ispred vlade Srbije za 25. decembar. Strah postoji da se ova grana koja hrani 300.000 ljudi, kako tvrde, nalazi pred gašenjem. Milioni evra od prošlogodišnjeg otkupa crvenog zlata otišli su na račune 7 do 8 najvećih monopolista. Uz tvrdnju da je najznačajniji srpski poljoprivredni brend već uništen, proizvođači malina iz Zapadne Srbije najavljuju da će 25. decembra ipak započeti proteste ispred vlade Srbije sa namerom da hladnjačare i sa njima povezane političke strukture ubede da uvedu zakonito poslovanje na tržištu. Protestima je prethodio poziv malinara upućen vladi Srbije da vlast bude medijator u razgovorima između dve strane. Odgovor ih je razočarao, otkupljivači su odbili da se sretnu sa svojim poslovnim partnerima jer je prošlogodišnji rod već prodat pa je priča o ceni maline suvišna. Da li Slađana Stanković, predsjednica Skupštine udruženja malinara iz Užica, misli da će se situacija promeniti posle 25. decembra? Mi 6 meseci vodimo borbu za cenu maline za rod 2017. godine. Nažalost, nismo postigli mnogo. Svi su se borili na neki svoj način. Sada je došao je već kraj. Znači, mi više izbora nemamo. Ova godina, hvala Bogu, još nije završena. Imamo još nekih 7 dana za borbu za 2017. A onda nastupa borba za 2018. Da li očekujemo nešto? Zaista ne mogu da vam kažem, ali je bitno, veoma je bitno da se pojavimo, da jednostavno ljudi koji sede i nemaju jasnu sliku šta se, bar ja mislim da zaista nemaju jasnu sliku, ovo zamjeram i gospodinu Nedimoviću i gospodinu Ljajiću i mnogim koji sede u foteljama, da nisu svjesni kakva se situacija i šta se dešava sa nama malinarima. Bilo je mnogo obećanja, ništa nije ispunjeno, traženi su razni sastanci, ne samo sa strane naših udruženja, i druga udruženja su radila aktivno i tražila su odgovore na neka data pitanja, niko ništa nije dobio. Nažalost, nama je jedino ostalo da se organizujemo i udruženja, znači udruženja da povedu svoje članove, svoje poljoprivredne proizvođače, da krenemo za Beograd, da se pojavimo ispred vlade, valjda će nas tada neko videti, valjda će se tada neko udostojiti da nas primi, da sasluša još jednom naše probleme, da vidimo gde smo. Znači i hladnjačari isto tako bi trebalo da sednu, da razmisle da li mogu bez nas poljoprivrednih proizvođača, bez nas malinara da opstanu i oni na tržištu. Svi su u problemu. Znači, zaista u velikom problemu. Šta će se dogoditi ako ipak i ne dođe do bilo kakvog dogovora? Mi ne odustajemo ni jednog momenta. Znači, mi smo 25. u Beogradu. Posle toga, znači, bit ćemo možda za novu godinu u Beogradu. Bićemo 25. marta u Beogradu kada budu lokalni izbori u Beogradu. Znači, bit ćemo u Beogradu dok neko ne vidi da i van Beograda je Srbija. Dogodilo se tako da je niska akontna cena ostala finalna. Najlošiji griz izvezen je po ceni od 2,05 evra, a proizvođačima je plaćeno od 100 dinara na jugu do maksimalnih 150 u Užicu. Monopolisti drže u šaci male hladnjačare, zadužene kreditima, poljoprivrednike koji se još ne usuđuju da proizvodnju potpuno prekinu i političare jer para vrti gde burgija neće. Koliko su nam stavili ruku u džep, toliko su i profitirali, kaže predsednik udruženja Limska dolina iz Priboja Muaz Dedović. Ako bude ova vlada svesnog razuma, trebalo da se u pozitivnom smislu da se vratimo. Ako ne bude, mi ćemo čekati dok oni ne budu doneli stav koji bi nama odgovarao i naša prava koje budemo tražili. Gospodine Dedoviću, šta će se dogoditi ukoliko ne budu bila ispunjena neka vaša očekivanja? Najvratnije da ćemo čekati, da li ćemo biti dan, dva, tri, pet, sedam, ne znam da li će to biti tako, ali nastojat ćemo da tjeramo naše što su nam uzeli, oni su zavukli ruku u džep i uzeli koliko im je treba. Nije samo meni, nego 200.000 proizvođača malinara sigurno u Srbiji, Karilju, Ivanjici, Užicu, Prijepolju, Priboju i više imate. Od tih 200.000 proizvođača živi sigurno 500.000 članova. Vi znate da je FAP radio i onda vlada je obećala radnicima FAP-a, oni su ostali bez posla. Ljudi su sadili malinake, rade, od toga žive, školuju djecu, sad su ostali na nebu ni na zemlji, ne znaju šta da rade.
pojedini ljudi nemaju možda ni za hleba, da kupe hleba i litar mlijeka, oni se nadali ovoj malne, ali oni su ovo odradili, uzeli su novac, izvarali su nas, obećali su jednu cenu u martu mjesecu na početku i tako je to sve se vodilo cijelo leto do berbe. Šta da vam kažem, mi smo pokradeni. Ovim riječima najkraj mi smo pokradeni. Država čak nije zaštitila ni geografsko poreklo svog najvećeg brenda, pa sada monopolisti lošu malinu sa Kosova iz Bosne i Hercegovine i Poljske prodaju kao srpsku. Slobodno tržište, dakle, važi za sve osim za Srbe. Pokušao sam da proizvođačima skrenem pažnju na situaciju, ali na medijima mi nije bilo dozvoljeno da govorim, kaže Milan Đukić, predsednik udruženja Vilamet iz Arilja. Ja ne znam, ne mogu da budem optimista, ne mogu to da kažem, a pošto sam ja jedan od tih učesnika u pregovorima, pošto sve znam kako je bilo i kako je dogovoreno, to uopšte ništa nije ispoštovano zbog nekih ljudi koji nisu htjeli apsolutno da prenesu onako kako treba i kako je dogovoreno na dogovorima u Ministarstvu poljoprivrede i u vladi. Pa prema tome ja ne bih smijem da budem optimista nikakav i ne mogu ništa da kažem šta će se desiti, jer mi smo imali akontnu cenu 160 dinara koja nije ispoštovana od strane hladnjačara, ali što se to nije desilo, ja ne mogu ništa na to da kažem. Da li mislite da će se promeniti situacija u korist malina? Pa u korist malinara se može promeniti situacija samo ako se malinari udruže. Za tri dana i ivanjički malinari će biti spremni da izraze svoje nezadovoljstvo. Pokušat ćemo u Beogradu da se izborimo za prava proizvođača, poručuje Miodrag Bogdanović, predsednik udruženja Vilamet iz Ivanjice. Ovaj skup pre svega je bio da pozovemo sva udruženja iz cele Srbije da dođu, da se pred Beograd dogovorimo i da nastupimo sa jednim jedinstvenim stavom pred Vladom Republike Srbije, ako idemo za Beograd. Nisu došli predstavnici svih udruženja, ali tu su predstavnici Arilja, predstavnici Užica, predstavnici Priboja, Prijepolja, Nove Varoši, dakle te Limske doline koja je inače inicijator skupa u Beogradu. Tako da mi danas pričamo pre svega o jedinstvu. Dakle, malinari kao nikad treba da budu jedinstveni, zato što nemamo definisanu cenu za rod 2017. godine. Upravo je protest koji će se desiti u Beogradu inače protest u Beogradu je upravo zbog neregulisane cene za ovu godinu. Također nama sledi 2018. godina. Ta godina može biti prelom za malinare u Srbiji, da li to da radimo ili da ne radimo. Dakle, ako budemo i dalje ucenjivani, kao što svake godine se dešava, i tako dalje, malinarstvu se bliži kraj. Nije dobro to što se dešava, tako da pozivamo predstavnike vlade Republike Srbije, vladu, resorna ministarstva i ostale da pozovu hitno na jedan sastanak, da nas pozovu kao predstavnike malinara, da budu i predstavnici hladnjačara, da vidimo po kojoj ceni su izvezli našu malinu, šta je to konačna cena maline za rod 2017. godine i šta planiramo za iduću godinu. Dakle, nećemo dozvoliti sigurno na nivou Srbije da ove godine uđemo u malinjake, a da ne znamo akontnu cenu i da ne znamo da li imamo uopšte ekonomsku računicu to da radimo. Kao što vidite, svi su za to. Nadam se da i ostali koji nisu danas iz opravdanih razloga prisutni, a mi se čujemo i telefonima, da ćemo biti svi jedinstveni. Ovo je krajnji moment da se svi u državi Srbije obezbedimo, obzirom da Srbija uživa, ubira velike prihode od malinara, jer ako se to ne bude desilo, ako ne bude te koordinacije, ako to ne bude tog zajedničkog stava i skupa, onda će se desiti da ćemo imati veliki problem, da će doći do vađenja malinaka i tako dalje, pa ćemo ostati bez prihoda. Kad pričamo o malini, mi stalno pričamo o malini, a nekako u drugi plan stavljamo kupinu. Vidite šta nam se radi sa kupinom, da je to drastično, da to je neisplativo, da radimo i proizvodimo. Prema tome, poziv i svim proizvođačima malina da budu mobilni, da gde god budu pozvani, da moramo da biti jedinstveni i da dođemo, a ne da jedni dolaze na proteste ili tako dalje, da proteste skupove, drugi da ne dolaze. Naravno, za Beograd svi ne možemo ići, ali ko može da podržimo uopšte taj stav, jer to je uopšte našem interesu.